Pojedini pevači na pomen Miljane Kulić pakuju stvari i pozdrave se sa širom južnom familijom, kupe kartu u jednom pravcu i gubi im se svaki trag. Svima vam je poznata priča o Miljaninim ispadima iz mladosti, kada je obsesivno zvala i jurila pevače. Miksi je i sama izjavila da je bila skroz normalna dok nije počela da gleda Zvezde Granda sa babom iz komšiluka. Komšinica joj je, kako kaže, napunila glavu da je Dušan Svilar čovek njenog života i tako je sve počelo. Spremite kokice i ne zaboravite da se subscribeujete na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Darko Lazić. Opšte je poznato da Darko Lazić ima posebno mesto u Miljaninom srcu. Miljana je Darka proganjala otkako ga je ugledala u Zvezdama Granda. Znala je da posle snimanja uđe u autobus i prati ga do rodnog mesta Brestač. Darko je probao više puta da promeni broj telefona, ali Miksi špijun bi svaki put došao do njegovog telefona. Miksi se jednom toliko iznervirala što ne može da ga dobije da je sela u Niš Ekspres i uputila se u njegovu kuću u Brestač. Ušunjala se u kuću jer je navodno htela da ga iznenadi. U kući je u tom trenutku bila Darkova majka koja je počela da vrišti od straha kad je videla Miljanu u svom domu. Kako biste vi reagovali da vam se Miksi ušunja u kuću? Mada posle svih Miljaninih ispada možemo da zaključimo da su Darko i Miljana sada u dobrim odnosima. Ako gledate Zadrugu, imali ste prilike da vidite da je Miksi menjala po 3 haljine za noć kada dođe Darko da peva, a njih dvoje se uredno lepo jave jedno drugom. Pa Darko, znamo zašto se ti sada ne brineš. Mislim, tu je Izola, a Miljana će sigurno ostati u Zadruzi dok Željko ne bude slavio punoletstvo. Mišel Gvozdenović. Siroti Mišel je možda najgore prošao od svih. Kada je Miljana ušla u reality, izjavio je da je dušu odmorio od kako je ona u realityu i da bi platio 1.000.000 eura samo da je doživotno tamo zadrže. On nije imao mira ni na snimanjima, ni kod kuće, ni na nastupima. Miksi je proganjala njegovu porodicu. Sigurno vam je poznata ona priča kad je Miljana ofarbala Mišelu u kuću i psa u roze. Miljana izjavila da je kupila farbu, tonere, merdevine, sve što je treba i dovezla se taksijem ispred njegove kuće, a za psa je pripremila kolo šampon. Kaže da kad ga je ofarbala, bio je kao Zorica Brunslik. Iako Miljana tvrdi sad da je Mišel više ne zanima, sigurni smo da je srce zaigra kad čuje pesmu Mišel od Željka Joksimovića. Milan Stanković. Miljana je bila zaljubljena i u Milana Stankovića, proganjala i njega i njegovu mamu, ali nije poznato koliko i kako, osim da je njegova mama morala da promeni broj telefona jer nije mogla da živi od poziva na fiksni od Kulićeve. Saša Kovačević. Saša Kovačević se nije takmičio u Zvezdama Granda, ali je ipak privukao Miljaninu pažnju. Miljana tvrdi da je bila u vezi sa Sašom, ali kaže da se sve završilo kada joj je Saša Kovačević ponudio narkotike. Prilikom svađe sa Zolom u Zadruzi, Miljana je zamolila javno svoju sestru Tijanu da pošalje svim novinarima njenu prepisku sa Sašom Kovačevićem, kao i to da joj je rekao da je ona najlepša žena koju je ikada video. Miljana i Saša imaju jednu zajedničku sliku, a pretpostavljamo da je to sa nastupom. Jel verujete vi Miljani? Dušan Svilar. Prva ljubav zaborava nema, bar u slučaju Miljane Kulić. Ona je toliko bila opsednuta Dušanom Svilarom da je iz Niša išla u Suboticu kako bi ga upoznala, a on je stalno menjao brojeve telefona zbog nje. Ali teško je da od Miksi neko može da se sakrije. Ona je rekla da je tada zvala njegovu majku Slavicu i ona je broj zaštitila. Miljana kaže, onda sam pozvala informacije, predstavim se kao Slavica Svilar, kažem da su mi demolirali telefon jer stalno zove obožavateljka mog sina i da sam zaboravila broj svog fiksnog telefona. Onda pozove njegovu mamu i kaže, dobar dan, mislili ste da vas neću naći? I žena doživi otprilike nervni slom. Kada je Dušan iznervira verovatno zbog nejavljanja na pozive, ona mu pozove vatrogasce u 4 ujutru. Dakle, iz svega ovog priloženog možemo zaključiti da ne treba da se kačimo sa Miljanom Kulić i da svakako kada nas pozove treba da je se javimo na telefonu.